Juče su na pazovačkim bazenima članovi Speed Hunt autotima organizovali humanitarni autoskup u želji da prikupljanjem dobrovoljnog priloga pomognu pri kupovini specijalnih medicinskih kolica za trogodišnjeg dečaka iz Staropazovačke opštine. Posetioci su mogli da vide modifikovane automobile iz Stare Pazove, Rume, Inđije, Šapca, Zemuna, Beograda, Bogatića. Uvek volim da podržim ovako neko druženje. Sam sam pravio ovakve skupove. Ovo je jednostavno lepo, pa kako god da je vreme, lepo je se okupiti, malo druženja i nekome pomoći, jer kako kažu naše malo nekome znači mnogo. S obzirom da je Speed Hunt Team ovaj skup organizovao u roku od samo par dana, zadovoljni su odzivom i učesnika i posetilaca. Uvek smo tu da pripomognemo, zato i postojimo, jer naš klub je malo drugačiji od ostalih. Znači, mi smo tu da pripomognemo tim humanitarnim akcijama, kako mi organizujemo, tako idemo na druge akcije koje drugi klubovi organizuju i po tome se razlikujemo od ostalih. Družimo se, iako sam otac troje dece, uspevam da postignem sve. Auto koji ne možeš da se središ baš kako ti želiš zbog ove, kako se zove, finansijske situacije, ali trudimo se koliko toliko i naravno pomažemo se međusobno što više. Humanitarnu akciju je pokrenuo Crveni krst opštine Stara Pazova, koji je također izdvojio deo sredstava za kupovinu specijalnih dečijih kolica. Moji su utisci zaista jaki. Prvi put sam na samom skupu, naravno da znam za udruženje već neko vreme. Zaista sam, mogu samo da ih pohvalim sa kojom brzinom su oni organizovali ovaj skup i koliko vidim jako je posećen, što je dobro. Vidim, tu je kutija za prikupljanje humanitarnog priloga, čini mi se da to lepo ide, tako da samo mogu da kažem sve najbolje. Humanitarni skup je bio dobro posećen i tom prilikom prikupljeno je blizu 58.000 dinara. S obzirom da kolica koštaju oko 110.000 dinara, Crveni krst nastavlja sa akcijom, a svi koji žele da pomognu, novac mogu uplatiti na žiro račun sa brojem 340-1309-77 sa naznakom za nabavku kolica.